Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića. Volim jutarnje sunce, osim kad me otkriva najgoru prljavštinu. Srećom, imam svoje magično sredstvo za čišćenje stakla. Merglas sa alkoholom. Samo poprskajte aktivnu penu i jednostavno prebrišite. Merglas čini sve staklene površine sjajnim bez tragova čišćenja. Tako brzo i lako. Merglas, jednostavno razvedravamo i život. Merglas sa alkoholom, ekspert za sjaj bez tragova čišćenja. I sada novo, Mer Multishine, za brzo i bezbedno čišćenje više od 20 različitih površina u kući. Probajte sada, novi Mer Multishine. Tvoja nova boja kose izgleda neverovatno. Da li deluje oštećeno? Ne, sa ovom inovacijom u bojenju kose. Prvi Palette Intensive Color Cream sa matičnim lečom. Za do 20% više nege. Jer jedino dubinski negovana kosa može da zadrži svoj sjaj i intenzitet boje tako dugo. Palette Intensive Color Cream sa matičnim lečom. Schwarzkopf, beauty partner izbora za pesmu Eurovizije. Želite više čistoće i svežine u vašoj WC šolji svakog dana? Sada postoji lakši način. Novi Breath Duo Active. Pruža vam formulu prave tečnosti za čišćenje. Sada sa još više sastojaka za čišćenje i više parfema. Jedinstvena tehnologija sa dve komore obezbeđuje savršenu kombinaciju higijenske čistoće i predivno svežeg mirisa. Novo Breath Duo Active. Ekstra čisto, ekstra sveže. Henke. A sada sa novim predivno svežim mirisom. Breath Duo Active Wild Flowers. Sada postoji pena za trajno bojenje kose od Schwarzkopfa. Upotreba je tako jednostavna. Pomešate dve tečnosti, pritisnete pumpicu i nanesete. Prednosti su jednostavna upotreba, neverovatno sjajne svilenkaste boje, savršeno pokrivanje sedih vlasi. Novo Perfect Mousse od Schwarzkopfa. Vi koji se nikada ne zaustavljate, vi koji uvek tragate, uvek učite, uvek stižete tamo gde želite, sada pripadate Diners Club. Iskoristite specijalne akcije i popuste uz mogućnost kupovine na jednake mesečne rate i osvojite vredne nagrade samo uz Diners Club kreditnu karticu. Uživam u svakom trenu i u sebi budim ženu. Ukus osjećam u telu, uhvaćena sam na telu. Čuvam tajnu svoje slasti, pralinea, to su strasti. Pralinea, zavođenje ukusom. Javi se za MTS mobilni net i uz surf pakete dobit ćeš modem za samo 1 dinar, kao i prve 3 mesečne pretplate po ceni od 1 dinar. Budi na netu, uvek i svuda. MTS. Imate prijatelje. Kako miriše svežina? Kao svežina planinskog jutra. Glade Refresh Air. Lagan. Nežan. Aust uklanja neprijatne mirise. Glade vraća svežinu. Zaista mi se sviđa. Obnovite svežinu vašeg doma uz novi Glade Refresh Air. Mesnata slanina, 355 dinara po kilogramu. Ništa bez Matijevića.